Drugari, evo drugi dan, to jest treći dan od prethodnog snimka gdje nisam mogao da uglavim zvono novog kvača na osovinu. Odustao sam vrlo brzo od ručnog turpijanja i poslužio se bijaksom i jednim ovakvim, da kažem, glodovom. U stvari koristio sam, čekaj da izvrstim ovako moment. Koristio sam više ovakvih raznih da bih zube na ovom zvonu koliko toliko uspeo da stanjim. Dosta sam ih stanjio, ali sam čak i na samoj osovini malo te kanale pročistio i čak sam ih ovako ovom većom turpijom, ajde kažem, neću kažem skratilo, samo sam malo prešao da ih uglačam. I sada zvono naleže, ali ne skroz. Naleže dovoljno da tu, evo vidite, okreće i točak. Ono što sada meni sledi jeste da montiram samo kvačilo i da uz pomoć jedne čaure ovako i ubeđivačkog alata zvanog čekić da ga nabijem. Šta će tu biti problem? Tu će biti problem kada neko bude htio da skine ovo zvono. Ja ili neko drugi, ali mislim da ću to moći uz pomoć onog rada cigera za izbijanje koji se kači tu pa se kontru na ovaj centralni šap lupa da ga onda suče. Meni je bitno samo da čvrsto stoji i da radi svoju funkciju. Tako da valjda ćemo to sad uspjeti, a onda ćemo pokazati kako da blokirate znači samu radilicu, da možete ovaj šap na varijatoru da odvrnete ako nemate udarni pištolj, ako nemate onaj ključ za filter ili šta se već sve predlaže da se blokira.